salonu 77 do 14. septembra možete pogledati izložbu Prodori, to je izložba grafika Bojana Živića koji je ujedno i profesor na Fakultetu umetnosti u Nišu. Gospodine Živiću, 20. jubilarna izložba, pa po čemu se ova izložba Prodori razlikuje od prethodnih? Pa razlikuje se u mnogom, u konceptu pre svega, u tom svođenju crnog i belog. Znači, do sad je uvek od mene bio pristan kolorit sa primesama crne, čiste plohe i bele, a sada isključivo crno-belo. Ne znam, valjda s godinama ide neko ili sazrevanje ili to donosi, odnosno ukazuje na neko pojednostavljenje, svođenje, što meni prija recimo ovog trenutka i mislim da je to nešto što ta znakovnost, svedenost na znak, da je nešto što mene sad inspiriše. Koncept razvija se poslednjih godinu dana od prethodne izložbe u galeriji Art 55, gde su ovi fragmenti koji su neki nastali slučajno, neki namerno, asociraju upravo na prodore, na ulaske u prostore. Znači, u crnim imate bele partije koje stvarno izgleda, kad bi sve bile velike, izgledalo bi kao da ste u nekoj kutiji zatvorenoj crnoj, a izvan je svetlo. Svetlo raznog oblika, se zavisi koje forme taj otvor. I obratno u belim. Znači, na velikoj belini imate jedan prodor u tamu. Imate pozitive i negative i upravo po tome se i razlikuje utisak, bez obzira koliko god da je istovetan oblik, odnosno motiv, u negativu daje sasvim drugu konotaciju.